engleskog jezika. Da. Reci mi, šta sve mogu posetioci da vide ovde na vašem štandu? Pre svega, mogu da vide večite poslovice latinskog jezika. To su poslovice koje se koriste i dan danas i veoma su učestale u životu svakog čoveka. Takođe, pripremili smo jednu lepu predstavu, jedna patrijarhalna porodica koja upoznaje drugu porodicu i mislim da će to učenicima biti veoma zanimljivo. Koliko ste se dugo pripremali? Da li ovo bilo više interesantno vama, neka vrsta razumode od svih onih svakodnevnih obaveza, ili ipak trebalo izdvojiti vreme i pošto na određen napor kako biste sve spremili? Mi smo izdvajali vreme, ali je to sve jedno bilo veoma zanimljivo, mi smo se šalili, veoma kreativno smo sve smislili, tako da zadovoljni smo onim čim smo, šta smo radili. Za vaše kostime, ko se pobrinuo? Ili profesorka ili mi sami, mame.